Poštovani gledalci, evo nas u programu televizije Koperniku, pratite emisiju Srbija online. Danas u nastavku ove emisije pričamo o jednoj temi koja nije toliko bila u žiži javnosti, a zapravo su je osetile i velike kompanije, i firme i građanstvo. Kao što znate, od kada je ova korona stupila na snagu, kraj 2019. 2020. i 2021. mnogi neke stvari u našim životima su stale, mnogi firme nisu radile. Šta se dešavalo sa avioindustrijom i kakve posledice su aviokompanije imala za vreme COVID-a? Pričamo sa dva, da kažemo, stručnjaka na ovu temu. Sa mnom u studiju jesu Petar Vojinović, osnivač i urednik portala Tango Six. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje. I Predrag Todorović, izvršni direktor Air Montenegro Airlines, ili tako, dobar tako dan. Kaže. Neko koji glavom i bradom će nam reći kako je to bilo kod vas u tim trenucima. Petre, moram na početku samo da vas pitam, da li ste za vaš portal pisali na ovu temu i do kakvih ste nekih saznanja došli? Naravno, o tome pišemo od kad je, nažalost, sve počelo prethodne godine. U početku je naravno bilo uvek tih nekih nedoumica kako će se vazdušni saobraćaj restartovati, dakle da li će zdravstvena bezbednost moći da se primeni na aerodromima i u avionima. Kao i sve vezano za komercijalni vazdušni transport, moderni u ovo doba, to uvek ima neki faktor dva ili tri puta bezbednosti, počevši od aerodroma koji su prvo, pa čak i u svojom tom nekim udruženjima njihovim napravili standarde za koji su se onda aerodromi prijavljivali vezano za tu epidemiološku bezbednost, koja nije bila nikako regulisana od strane država, već od strane njih kao industrije. Jer jednom kada je sve počelo, dakle, sredinom prošle godine, da se ponovo, dakle, putuje, oni su to iz svog komercijalnog, dakle, interesa želeli da urade, jer je to gomili i gomili ljudi. Avioni, to jest aviokompanije, su imali tu sreću da su inače tehnički, možda kažemo, predodređene, da sitne čestice virusa ili prašine, vrlo konkretno, sa tim sistemima za ventilaciju tih putničkih aviona, koji su zapravo, kad bolje razmislite, neke aluminijonske cevi koje idu mnogo gore visoko, pa moraju da imaju svoju atmosferu, to je sve presurizovano unutra, i oni moraju da imaju taj čist dovod vazduha, da sad ne idemo u to kako to radi, ali kad ulazi u kabinu, dakle, on ima te takozvane HEPA filtere, koji su kategorije onih bolničkih filtera, koji zaustavljaju te sitne čestice, i cirkulacija tog vazduha je vertikalna, dakle, i to, da kažemo, sprečava, inače, pre korone, dakle, širenje... Znači, jedna sterilna atmosfera u ovom imaju. Iako vam se psihološki deluje kao da smo, ono, kao svi tu, mnogo kao u liftu, ne daj Bože, ali su oni, kao što sam na početku rekao, dakle, imaju kao industrija faktor dva ili tri puta bezbednosti u svakom segmentu, i tehničkom i ovom operativnom proceduralom. Prosto mora tako da bude. Tako je, onda su rekli, sve jedno moramo maske da nosimo, što se i danas, ajde kažemo, praktikuje, jer ne možete biti 100% bezbedni. Vas moram da pitam, moj inače suprug radi pri SMACI i znamo koliko je kontrola letenja zbog obustave aviosaobraćaja imala svojih nekih poteškoća. Ovaj sad segment o kome smo razgovarali jeste kada su počeli da lete i kada su prosto morali da se preduzmu neke određene mere, ali vi niste imali posla. Koliko dugo niste leteli, koliko avioni nisu mogli da lete, da li Crna Gora uopšte zatvarala aerodrom, kod nas jeste, i znamo da su i mnogi naši turisti koji su boravili po inostranstvu morali da ostanu na aerodrom, ili je poseban vladin avion bio poslat po njih. Pa kako je to izgledalo u Montenegro Airlinesu za vreme COVID-a? Pa ovako, to je baš ono što sam htio da napomenem, što se tiče iz perspektive aviokompanije. Došlo je do raznih, da kažem, promjena, ali ono što je najbitnije je da je tržište stalo. Jeste, ali finansijski vas je to verovatno... Samo jedna mala, da kažem, možda ispravka i uvod. Air Montenegro je nova crnogorska aviokompanija, mi smo tek osnovani. Uh-huh. Znači, mi smo tek osnovani u februaru mjesecu i počeli smo sa svojim letačkim operacijama tek u junu. Uh-huh. Tako da je taj neki efekat generalnog lockdowna nije zakačio nas, jer smo tek počeli sa svojim operacijama. Ali impakt na kompletno tržište je bio nezapamćen. A recite mi, kako baš u ovom trenutku sada? Pa u ovom trenutku ja volim da kažem da ako želite da napravite aviokompaniju, imate sve resurse na tržištu, jedino što nema tržište. A šta tako treba da... od resursa da napravim aviokompaniju? Pa, na primjer, avioni, to je prva stvar. Joj, potom... da...
Avioni su preskupi. Pa avioni su, naravno, ne želim da pričam o tome, a poslije toga potrebno je svo licencirano osoblje, dobiti sve potrebne licence. Kao što je Petar rekao, ovo je jedna jako regulisana djelatnost, tako da je potrebno pratiti sve te neke standarde. Velika odgovornost sada treba da se predstavite javnosti u trenutku koji je nezahvalan za sve nas, pogotovo za jednu aviokompaniju, ali to su neke prednosti o kojima je pričao Petar, da avion sam po sebi pravi tu atmosferu, da smo koliko toliko zaštićeni nego na drugim mestima. Tako, ako pogledate kompletan put od trenutka kad krećete iz kuće na put do dolaska na vašu destinaciju, rekao bih da je najbezbjednije mjesto što se tiče prenošenja virusa upravo u avionu tokom leta. Ako idete do aerodroma taksijem ili vozilom sa prijateljima ili autobusom, mogućnost, taj kompletan ambijent je dosta nepovoljniji nego samo avion. Kad ste na aerodromu, kada čekate u redu, kada čekate da prođete sve te kontrole i tako dalje, sve te su stvari, u avionu ste puno bezbjedniji što se svega toga tiče. Moram da vas pitam da prokomentarišemo čitavu situaciju sa COVID pasošima. Kako vi gledate na to? Da li je neophodno da na radnom vašem mjestu posjedujete potvrdu da ste vakcinisani ili da nemate COVID? Pa posada prati, da kažem, posada prati tu neku regulativu koja se izdaje i na evropskom i na svjetskom nivou, tako da ima neke mjere koje moraju se prati, na primjer moraju svi da nose masku. Za sada ne postoji ta regulativa da svi moraju da imaju neke COVID potvrde, međutim postoji regulativa između zemalja, tako da vi ne možete da putujete iz jedne zemlje u drugu ako ne ispunjavate neku regulativu, samim tim ne možete da uđete ni u avion. Svakako je preporuka da pre puta, dakle, provjerite na toj destinaciji, nezavisno od, kao što je Petar rekao, dakle, ograničenja ili primjene, na primjer, propusnice koje su počeli juče, i dalje će nam trebati 1-4 dana da procesiramo sve detalje kako se to tehnički radi, ali što apsolutno nije primjenjivo, dakle, na nekom tržištu Beograd ili Podgorica. To da treba da se informišete da li u tom letu, dakle, imate da uslovi ulaska u zemlju su updateovani, dakle, da znate. Predraža, jel vi imate posao i snova? Jel puno letite? Ja imam posao i snova, zato što... Mislim, sad je Petar i ja ljubomorni na vas. Zato što obožavam ovu industriju. Pa trenutak u kom smo započeli ovaj projekat je jako, jako težak i neizvjestan. To je nešto što je ovako jedan, da kažem, dodatni layer na kompleksan zadatak kojim se bavimo, tako da ta neizvjesnost je prisutna praktično svaki dan na poslu. To je nešto što sada prevladava mimo svih ostalih. A koliki je vaš tim? Koliko imate zaposlenih? Trenutno imamo oko 110 zaposlenih, imamo dva aviona koja su u našem vlasništvu. Ti avioni lete dosta intenzivno između Srbije i Crne Gore. Letimo također i ka nekim drugim destinacijama koje su turistički bitne za Crnu Goru, tako da eto, mi smo državna kompanija. Što se mene tiče, meni to najbitnije, da letimo za Crnu Goru. To je inače i najfrekventniji, da kažemo, koridor u čak možda i bivšoj Jugoslaviji. Dakle, šta, Beograd imate ili Beograd Podgorica? Srbija i Crna Gora. Dakle, igrom slučaja tu operiraju samo dve nacionalne aviokompanije i eto da kažemo da smo imali taj prekid od te prethodne verzije, ali evo nova aviokompanija je čak i u tom rekordnom roku, da kažemo, ustanovljena, što je isto jako interesantno u kontekstu te industrije, gde je ovo što sam rekao da je bezbednost dva ili tri puta u svakom segmentu, to znači cena koštanja svega toga. Pa onda imamo one nelogičnosti zbog čega ja moram da platim, ne znam, više od 20 evra da me neko u stolici na 10 km preveze za tren između dva grada, što malo i nije baš. Ali tržište je došlo do toga, dakle, da je to sada komoditizovano, dakle, da, eto, aviokompanijama čak možemo sada da prepustimo i brigu o zdravstvenoj bezbednosti, kao što smo... I jesmo sad tu sigurni? Apsolutno. U avion? Mislim, kažem, do nekog trenutka gde možemo imati postavku neke bezbednosti, ali 100% nikada, to je to smo uvek mi odgovorni i naravno uvek i preporuka da se naravno i vakcinišemo. Jesmo zaboravili nešto da kažemo? Da bezbedno putujemo, je li to bitno? Pa jeste, safe travel. Air Montenegro, da, od skoro ima i tu taj label safe travela, znači da mi imamo i tu svijest i pratimo tu neku, da kažem, te neke trendove koji su propisani, tako da eto, to je samo još jedan pokazatelj da putovati sa nama je apsolutno bezbedno. Da mislite na svoje putnike.
Da li smo nešto zborili da kažemo na portalu Tango 6? Šta nas očekuje? Koje su neke nove vesti koje možemo da čitamo? Pa evo, što se tiče civilne avijacije, dakle, to je ono što se dešava posebno vezano za projekcije oporavka koje su uvek dinamične. Dakle, to smo skoro imali da imamo razne projekcije. Evo, pomenuli ste kontrolu letenja. Dakle, Evropsko udruženje kontrolu letenja je otprilike dalo nekoliko scenarija kada će da se u poslovnom aspektu tržište oporavi. To su neke godine, dve i više godina od sada, u kontekstu zdravlja industrije. Dakle, kada će oni po svojim tim poslovnim zatvorenim krugovima da mogu da profunkcionišu. A što se tiče potražnje, odnosno to ovo što je Petar rekao, dakle, nije problem ovde bio, nego dramatičan nestanak potražnje. Dakle, to je ono što nijedna subvencija, nijedna država, nijedan kredit koji uzmete ne može da nam dokaže. Možete uzmete pare, ali potražnje nije bilo. Ali kao što smo videli, dakle, prethodno i ovo leto, verovatno su sada ušli u ciklus, dakle, da će ljudi sigurno da putuju. Dakle, brojke su, ajde da kažemo, zdrave i sve regionalne aviokompanije su imale zdrave brojke, posebno u najbitnijem delu godina, to je letnja sezona. I tako će možda biti, dakle, dok se zaista cijela ova pošast ne očisti, dakle, da ćemo leti imati ta putovanja, dakle, ljudi hteti da putuju, da, ajde da kažemo, cene karata neće da poskupljuju. Dakle, imamo te neke laičke percepcije da, aha, sad kad mi pohrlimo svi nazad u avione, će aviokompanije da nas oderu. Apsolutno to se ne dešava i nije se dogodilo i oni to nikada ne bi uradili, to takođe kontra intuitivno što se tiče tržišta. Tako da mislim da ćemo imati ponovo povoljne dilove kako u low cost aviokompanijama, tako i u onim možda malo i bitnijim, što se često zaboravlja, državnim, odnosno nacionalnim aviokompanijama, koje vam garantuju povezivost i kada nije baš to sve, ajde da kažemo, nekad isplativo, ali želite da imate poslovnu povezanost u zimskoj sezoni, kada vam je bitno, dakle, da Beograd je opsluživan, evo i takođe i Podgorica sa Air Montenegrom, sa dosta destinacija, gde možda neki koji isključivo gledaju te, da kažemo, poslovnu stranu isključivo ne bi ocenili da mogu da lete isplativo. Zbog toga postoje nacionalne aviokompanije, to se često zaboravlja, često se kritikuju razni aspekti svega toga, ali to vam identično samo nije toliko primetno kao i autoput. Dakle, svi su apsolutno za autoput i za neke ogromne cifre finansiranja putne infrastrukture, ali to vam je skoro pa identično kada finansirate nacionalnu aviokompaniju. Tako da mislim da će eto to u nekoj perspektivi da bude otprilike slično ove godine i negde tek za neke 2-3 godine ćemo moći da bijemo neke cifre iz 19. godine. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Bila je interesantna tema. Nadam se da ćemo se vidjeti češće, ali u onim normalnim okolnostima, da će stati ovo sve sa koronom, pa da pričamo iz jednog drugog ugla kako nam je bilo strašno tada, kako nam je sada sve super i da putujemo što više. Ostavite samo da pogledamo prilog koleginice Temom Čilović. Suzana Perić je svojim radom na modnim kolekcijama i modelima ostvarila 90